Dobar večer. Gledate N1 dnevnik. Ja sam Maja Žeželj. Ovo je Vesti dana. Teška saobraćajna nesreća kod Niša. Petoro poginulo, više od 30 ljudi povređeno u sudaru voza i autobusa u blizini Niša. Na tom prelazu nije bilo rampe. I ostale vesti i teme u dnevniku. Usvojen budžet Beograda za 2019. ali ne bez burne rasprave i incidenata. U raspravi uvrede i dobacivanja najmanje o stavkama budžeta. Pre sednice protesti zbog diskriminacije opozicionih opština. Aleksis Cipras u poseti Beogradu. Posle susreta sa njim, srpski predsednik rekao da se nada da će Evropska unija i Vašington izvršiti značajan pritisak na Prištinu kako bi povukla odluku o uvođenju takse na robu iz Srbije. Ministar odbrane Sjedinjenih Američkih Država James Mattis podneo ostavku. Za vikend uglavnom sunčano i iznad proseka toplo, temperatura i do 10 stepeni. Tragična saobraćajna nesreća nadomak Niša. Pet osoba, među kojima ima i tinejdžera, nastradalo je u sudaru voza i autobusa u selu Donje Međurovo. Iz Železnica Srbije saopšteno je da je putnički voz, koji je jutros nešto posle 7 sati krenuo iz železničke stanice Niš ka Prokuplju, udario u putnički autobus na putnom prelazu obezbeđenom znacima vertikalne drumske signalizacije pri izlasku iz železničke stanice Međurovo. Na mestu nesreće stradalo je troje putnika, još dvoje je tokom dana preminulo u bolnici od posledica povreda. U Niškom urgentnom centru zbrinuto je više od 30 povređenih. Autobus je prepolovljen, deo voza iskočio je iz šina. U autobusu je bilo mnogo srednjoškolaca. Taj pružni prelaz nije imao rampu. Na prugi kad je bilo, čuli smo pucnjeve, ali te pucnjeve smo mi doživjeli i ranije. A kad smo izašli, kad sam je hitna pomoć je počela da pristiza i kad smo izašli, imali smo šta da vidimo. Prizor je veliki, zato što je autobus isečen na pola. Pola je s jedne strane, pola s druge strane. Ne mogu da se utisku da ne kažem da jedna vlast u programu ubaci ovaj pružni prolaz, druga vlast ga izbaci, svako piše svoj program. Jer ovo je nešto što se ne može da opiše. Nije sletanje autobusa, ovo je autobus je presečen na dve polovine. Mogu da kažem da je strašno i da se sva tresem. To je jedino što mogu da kažem, jer ovo je strašno. Tolika je magla tu, spusti se magla, da mi ne možemo da vidimo, ali dešava se koliko bude autobus stane, pa izađe neko da pogleda da li ide voz i da će da čuje voz i tad ulazi i ajde. I da li se desilo da izašao čovjek i dok je on ušao, krenuo samo što je autobus prošao, voz po njega je krenuo. I tad nastaje vrisak ovo ono. A u Niškom kliničkom centru je naša Gordana Bjeletić. Gordana, koje su poslednje informacije o stanju povređenih? Poslednje informacije su da i dalje 22 njih ovde na lečenju, da je troje povređenih i dalje životno ugroženo. Ono što možemo da vidimo jeste da je sada ovde u urgentnom centru znatno manja gužva nego danas, ali je stanje i dalje vanredno. Podsjetit ću da su svi zaposleni danas pozvani da se jave na posao. Dodatne medicinske ekipe ovde u urgentnom centru i u Niškom kliničkom centru ostaju do dalje. Evo koja je poslednja informacija od lekara koju smo dobili. Gledajte, u kliničkom centru ukupno je 22 povređenih. Od toga je 17 ovde iz radi urgentnog centra i petoro je na dečijoj hirurgiji. Od tih 17, 13 pacijenata leži u intenzivnim negama urgentnog centra i klinike za anesteziju. Dvoje leže u observaciji urgentnog centra i po jedan pacijent na grudnoj hirurgiji i na ovoj ortopedskoj klinici. Od tih 22 pacijenata mogu da kažem da su troje izuzetno teški i dalje u životnoj opasnosti. Radi se o mlađoj ženskoj osobi koja ima teške povrede glave, koja je operisana i izuzetno teškom stanju. O dečku isto maloletnom koji ima tešku povredu vratne kičme, koja je također u izuzetno teškom stanju. Jednoj staroj osobi koja ima politraumu, više povreda i grudnog koša i kičme i krvarenje u trbuhu.
kako da 103 osobe koje su i dalje životno ugrožene, ostale su stabilne i trenutno van životne opasnosti. Lekari kažu da se stanje povređenih stalno menja i stalno prati. Ministar zdravlja koji je danas obišao povređene rekao je da zainteresovani članovi porodice mogu da prate na sajtu ministarstva kako je trenutno njihovo zdravstveno stanje. Brojni članovi porodica i dalje su ovde u kliničkom centru u Nišu. 11 ljudi dakle i dalje je na intenzivnoj nesi. Gordane, evo upravo gledamo scene sa mesta nesreće. Čuli smo od očevidaca da je sudar bio veoma snažan. Da li se na kraju znaju detalji kako se autobus našao na pruzi u tom trenutku? O detaljima i o tačnom uzroku nesreće još je rano da se govori. Videli smo da je uviđaj na licu mesta trajao dugo. Tamo, pored predstavnika tužilaštva policije, bili su i stručnjaci saobraćajne struke. Za sada iz različitih izvora dolaze različite tumačenja. Podsjetiću da je direktor policije danas rekao da ono što se najviše ispituje jeste vozač i jeste vozilo taj autobus koje je zapravo vozilo Niš ekspresa. Iz te firme kažu da je vozilo bilo tehnički ispravno kada su ga jutros poslali na tu maršrutu. Dakle, ono što se sada najviše ispituje jeste odgovornost vozača. Šta on o tome kaže, u ovom trenutku ne može da se čuje, jer je, kako smo čuli ovde u kliničkom centru, i on teško povređen i danas je takođe operisan. Ono na šta meštani, oni koji žive u okolini, skreću pažnju, jeste ne da taj prelaz nije, da je taj prelaz neobezbeđen, ali da je nedovoljno obezbeđen i da tu uopšte ne stoji rampa, kažu da su se nesreće baš na tom mestu i ranije dešavale. Ja imam potpuno poverenje u nadležno tužilaštvo i pripadnike policije da će utvrditi sve okolnosti pod kojima se desila ovako izuzetno teška saobraćajna nezgoda, ova tragedija, i da će svi odgovorni biti procesuirani. Mi u ovom trenutku, osim ovih činjenica koje sam izneo, imamo informaciju da je najverovatnije do saobraćajne nezgode došlo propustom vozača autobusa. Naravno, istraga će utvrditi da li je to tako. Utvrđujemo uslove, da li je vozač ispunjavao psihofizičke uslove za upravljanje, da li je eventualno bio pod dejstvom nedozvoljenih supstanci, da li imao potrebno vreme odmora i upravljanje, tako da ćemo vrlo brzo u toku dana znati sve detalje. Naravno, utvrđuju se i druge okolnosti koje se tiču puta. U ovom trenutku mogu da kažem da je autobus u saobraćaju uključen, kontrolisan i apsolutno tehnički ispravan. Vozač je uključen u saobraćaj, odmoran. Prelaz je trebao da bude urađen građevinski tako da se nesmetano odvija putnički saobraćaj kad je u pitanju autobuski i prevoz putničkim vozilima. Na jednoj strani, drugoj strani je železnica. Takođe, zbog same ozbiljnosti i mesta ukrštanja, koje je crna tačka, zahtevalo je posebnu regulaciju. A to je svetlosna i signalna signalizacija sa barijerom koja sprečava i upozorava vozače da nailaze na železničku prugu. Moram da naglasim da su u tom trenutku svi infrastrukturni uređaji normalno funkcionisali bez jednog kvara. Putni prelaz je bio u potpunosti očišćen, kao što sami možete da vidite, takođe uklonjeno i rastinje i nije bilo nijednog problema kada je preglednost u pitanju. Očigledno da se može zaključiti da je i ovog puta bio u pitanju ljudski faktor. Kada govorimo o putnim prelazima u infrastrukturi železnice Srbije, treba da naglasim da imamo 2136 putnih prelaza, od toga je 477 ili samo 22,5% obezbeđeno sa polubranicima i branicima. A kao što ste mogli da vidite i na našem sajtu, ni polubranici i branici ne mogu u potpunosti da garantuju bezbednost saobraćaja ukoliko se ne poštuju saobraćajni propisi. Utvrdili smo da je mašinovođa vozio po svim pravilima službe, da se kretao brzinom koja je bila propisana i da je čak kada je video ispred sebe vozilo upozoravao i zvučnim signalom i da je zaveo kočenje, ali nažalost desilo što se desilo. Sa nama je i dalje naša reporterka Gordana Bjeletić. Gordana, kakve su reakcije u gradu?
u gradu, u Nišu, ovako velika saobraćajna nesreća sa ovoliko poginulih i povređenih nikada se ranije nije dogodila. Kako se danas, tokom dana, širila vest o toj nesreći, tako su otkazivani ranije najavljeni neki kulturni događaji, koncerti. Kasnije, da tokom popodneva, stigla informacija da će sutrašnji dan, 22. decembar, ovde u Nišu biti dan žalosti. Gordana Bjelatić javila se iz Niša. Ova nesreća dogodila se na pružnom prelazu koji je obeležen saobraćajnim znacima, ali nema rampe. A uživo sa nama je sada i Damir Okanović iz Komiteta za bezbednost saobraćaja. Dobroveče. Zbog čega, gospodine Okanoviću, na prelazima koji se očigledno često koriste nema tih rampi? S obzirom na stav železnica da vozač treba pred svakim pružnim prelazom da se zaustavi, bilo on obezbeđen branicima ili ne, proizlazi da nam zapravo rampe i ne trebaju i nemaju nikakvu funkciju. Ja sa tim ne mogu da se složim. Dakle, na mestima na kojima postoje branici ili polubranici, vozač koji vidi da su ti branici podinuti, zaista, shodno načelo poverenja, nema razloga da čeka ni ulazak voza. Tamo gde ne postoje polubranici ili branici, postavlja se pitanje da li su oni neophodni ili ne. Mislim da ne treba na svih skoro 2200 prelaza stavljati polubranike ili branike, ali kao što se od vlasnika vozila traže vrlo zahtevni uslovi da bi vozilo prošlo tehnički pregled, tako isto treba tretirati i pružne prelaze. Dakle, kao što se jako veliki napori ulažu u to da vozila koja recimo imaju ugrađenu vučnu kuku ne mogu da prođu tehnički pregled, jer to iz nekog razloga jako utiče na bezbednost saobraćaja, onda svakako treba oceniti pružne prelaze i utvrditi da li oni ispunjavaju uslove za bezbedno odvijanje saobraćaja. Čuli smo ovde dosta tehničkih izraza i od vas i od prethodnih sagovornika. Ja sad onako nekim jednostavnim jezikom da pitam, da li su samo saobraćajni znaci adekvatna signalizacija? Ponekad jesu, ali se postavlja pitanje da li na svim prelazima to tako. Ponavljam, ne moraju biti rampe na svim prelazima, ali se postavlja pitanje tamo da ih nema, da li treba da postoje. Pričam o nekim pružnim prelazima. Ne bi možda bilo dobro da ova priča ide samo u pravcu da je pružni prelaz taj ko odgovoran za saobraćajnu nezgodu. To može biti i faktor vozač, može biti i faktor vozilo. Vidjet ćemo kako je bila tehnička ispravnost vozila, vidjet ćemo da li je to što je autobus bio brendiran, odnosno izlepljen reklamnim folijama, da li je ta reklamna folija možda omela vozača da pravovremeno uoči voz. U svakom slučaju, bojim se da ćemo o ovoj tragediji pričati narednih 5 do 10 dana, posle toga će sve to pasti u zaborav i onda ćemo čekati neku novu tragediju pa da pričamo o nekoj novoj temi. Sreće u nesreće što se ova tragedija dogodila nekoliko kilometara od Niškog kliničkog centra. Zamislimo šta bi se desilo da smo imali 30 teško povređenih, recimo da se ta tragedija desila recimo kod Tutina ili da se desila recimo kod Žabara. Gospodine Okanoviću, hvala što ste govorili za Dnevnik. A evo o čemu još pričamo u večerašnjem Dnevniku. Hoće li Zrenjanin posle 14 godina dobiti vodu za piće iz gradskog vodovoda? Fabrika za preradu vode počela je sa probnim radom. Skupština Beograda usvojila je budžet za narednu godinu. Dok se odbornici vlasti hvale suficitom, opozicija tvrdi da brojevi ne znače apsolutno ništa. I od jednih i od drugih argumenata, međutim, bile su glasnije uvrede i dobacivanja u skupštinskoj sali. Istorijski budžet Beograda, kako ga ponosno nazivaju odbornici vladajuće većine, po prvi put će iznositi više od milijardu evra. Zaslugu pak gradski čelnici nisu preuzeli na sebe. To je pre svega rezultat povećanja zaposlenosti i rasta zarada na teritoriji grada Beograda, koja je posledica ekonomskog oporavka zemlje, a koji je početak počela onog trenutka kada je tada premijer, a sada predsednik, hrabro krenuo u sprovođenje teških i nepopularnih ekonomskih mera. Zašto onda toalet papir na hrabre ekonomske poteze vlasti? Zato što ispostaviće se rekordni budžet nije podeljen jednako. Dve gradske opštine dobile su višestruko manje novca od drugih, upravo one koje vodi opozicija. Građani opštine Stari Grad su kažnjeni time što nisu glasali
za Srpsku naprednu stranku, ovo je klasičan primer političke korupcije. Zamenik gradonačelnika ima drugačiju računicu. Kaže, grad će u dve opozicione opštine, Stari Grad i Novi Beograd, uložiti blizu 9 milijardi dinara u kapitalnim projektima. Kad dobiju direktno iz gradske kase, kažu, više im u opštinskoj ni ne treba. Ako više ulažete kao grad, manje se daje opština. Jer građane ne interesuje da li nešto ulaže grad ili ulaže opština, građane interesuje da dobiju uslugu. Reći ću vam podatak koliko dobija recimo opština Vračar, gde na vlasti Srpska napredna stranka od grada, dobija 5 puta manje od opštine Stari Grad, od radova koji će raditi grad. Pa što znači da diskriminišemo opštinu Vračar? Beograđani plaćaju veće poreze, za uzvrat dobijaju veće račune, a sve to vreme imaju suficit u kasi, poručuje opozicija. Rekordni budžet služiće, kažu, da se vlast hvali ciframa, a građani neće dobiti ništa, osim šljaštećih ukrasa i preskupih vatrometa. Ceo nam se svet smeje. Predviđeno je 99,2 miliona dinara za uslugu ispaljivanja vatrometa. Pa ljudi, da li ste vi normalni? Sve vreme dok je Jovanović bio za govornicom, odbornici vladajuće stranke prekidali su ga dobacivanjem. Prednjačio je zamenik gradonačelnika. Vesiću, bez takvih izraza, gospodine Jovanoviću, ajde mir, Vesiću. Sve vreme me vreće, sve vreme. Nije vama rekao ste lopov, nije rekao vama. Mir, ajde dosta, ajde na mesto, gospodine Jovanoviću, svi sedite dole. Nakratko su seli na svoje mesto, međutim, o budžetu više nije bilo ni govora. Umesto rashoda planiranih za sledeću godinu, glavna tema bile su godine kada je Beograd vodio opozicioni odbornik Dragan Đilas. Da ste hteli besplatne vrtiće, u najmanju ruku ne bi ste duplo naplaćivali. I dok si ti bio gradonačelnik, u vrtićima je bilo 44.000... Hvala. Magarče. Dragane, sedi. Hvala lepo. Određujem pauzu od 5 minuta. Nakon pauze usledila je još jedna serija dobacivanja i uvreda, zbog čega su odbornici opozicije odlučili da demonstrativno napuste salu. Vesićev komentar bio je da beže. Niti od vas bežimo, niti što bi rekao Boško, bežimo. Zašto bi bežao ja s 1,90 m od vas? Nemojte. Nisam bežao od Dragane. Od vas. Tek nakon što je u sali ostala samo vlast, preostali odbornici su u miru i tišini podigli ruke i izglasali budžet. Miodrag Sovilj, N1 Beograd. Predsednik vlade Grčke Aleksis Cipras boravi u zvaničnoj poseti Beogradu. On se danas sastao sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, a zajedno su prisustvovali i sastanku Visokog saveta za saradnju dve zemlje. Bilo je reči o ekonomskom i infrastrukturnom povezivanju, ali i o napetostima u pregovorima oko Kosova. Grčka će podržati svaki sporazum Beograda i Prištine, poručuje Cipras, a za predsednika i građane Srbije imao je još neke poruke. Potezi Prištine destabilizuju region i dolivaju ulje na vatru. Bio je jasan grčki premijer Aleksis Cipras, ali je i dodao da alternativa kompromisu ne postoji. Rešenje znači da postoji sporazum, a to znači postojanje kompromisa, a kompromis znači gubitak i za jednu i za drugu stranu. Niko neće dobiti 100% od onoga što želi. Pred Vučićem i vladom Srbije je veoma težak posao, ali ne treba skrenuti sa tog kursa. Teško je pronaći rešenje zato što emocije srpskog naroda mogu izazvati srdžbu i gnev, ali morate da ostanete na tom putu. Svoje tvrdnje Cipras potkrepljuje prespanskim sporazumom, koji bi trebalo da reši više decenijski spor Grčke i Makedonije oko imena. I za Srbiju je, kaže Vučić, važno da se taj sporazum sprovede kako bi Severna Makedonija postala most saradnje Beograda i Atine. A situacija sa Kosovom je, dodaje, komplikovanija. Na svaki pokušaj bilo kakvog kompromisa reakcije su uvek negativne. Još nijednom nisam doživao da mi je neko rekao napravite kompromis ovakav ili ovakav, mi ćemo to da pozdravimo. To u Srbiji ne postoji. I ja to razumem. Ali da li ću zbog toga da odustanem od traženja kompromisa? Neću. Na kraju narod će da bude taj koji će da odluči. Na pitanje o reakcijama iz Rusije na pismo u kome Trump tvrdi da je rešenje kosovskog problema na dohvat ruke, Vučić kaže da ih nije video, a da će sa ruskim predsednikom Putinom razgovarati 17. januara kada dođe u Beograd. Nisam imao
nikada problema u tome da razgovaram sa njim na otvoren način i da on meni kaže šta misli i da ja njemu kažem šta mislim, ali nisam video bilo kakve probleme sa ruske strane. I dok Vučić insistira da je bolje pronaći rešenje nego da ono najlošije pronađe nas, Cipras se osvrnuo na format dijaloga i najavio podršku Grčke. Mi podržavamo briselski dijalog i smatramo da predstavlja dobar okvir za pronalaženje rešenja. Ostale zemlje imaju svoje interese, mi time ne treba uopšte da se bavimo. Treba da se orijentišemo u pravcu zaštite naših interesa, a ja verujem da je zajednički interes svih strana da obezbede mir, stabilnost i saradnju u regionu. Kome ćete da zamerite ako vašeg brata, vašeg oca ili vaše dete neko bude vraćao u kovčegu? A ta će Vučić da bude odgovoran. Zato se borim za mir i zato se borim za stabilnost i zato se borim za kompromise. Iako još niko ne zna šta ti kompromisi suštinski znače. Jelena Petrović, N1, Beograd. Demokratski savez Kosova odgovorio je negativno na poziv predsednika Skupštine Kosova Kadrija Veseljija da se pridruži pregovaračkoj ekipi za koordinaciju dijaloga sa Srbijom. Šef parlamentarne grupe Demokratskog saveza Kosova Abdullah Hoti rekao je da predsednik Skupštine Kadri Veselji i premijer Amuš Haradinaj moraju priznati da nemaju moći da upravljaju institucijama, zbog čega će dok oni budu na tim funkcijama, taj savez biti u opoziciji, preneo je RTK. Hoti dodaje da bi sve političke partije trebalo da se dogovore o načinu izlaska iz krize. Ostanite sa nama do kraja dnevnika, pogledajte. Milan Ćulibrk, glavni urednik redeljnika NIN, dobitnik je ovogodišnje nagrade Verica Barać za doprinos borbi protiv korupcije. Hici iz vatrenog oružja ispaljeni su danas u jednom restoranu u centru Beča, objavili su mediji. Kako N1 nezvanično saznaje, ubijen je Vladimir Roganović, visoko pozicionirani pripadnik crnogorskog kavačkog klana. Teško je ranjen Stefan Milotijević, takođe pripadnik tog klana. Austrijska policija traga za napadačima, u potragu je uključila i helikoptere s obzirom da se obračun dogodio u jednom od najprometnijih delova grada. Ministar odbrane Sjedinjenih Američkih Država James Mattis podneo je ostavku zbog sukoba sa predsjednikom Donaldom Trumpom oko naglog povlačenja američkih vojnika iz Sirije, a posle dve godine njihovih dubokih neslaganja povodom uloge zemlje u svetu. Mattis će funkciju napustiti do kraja februara, posle dve turbulentne godine u kojima je nastojao da omekša i da ublaži tvrde Trumpove stavove. Imate pravo na ministra odbrane čija su gledišta bolje usklađena sa vašim, napisao je šef Pentagona Trumpu u pismu u kojem je podneo ostavku. Pismo je odneo u Belu kuću i razgovarao sa Trumpom oko 45 minuta. Ostavku je potvrdio i američki predsednik putem Twittera, navodeći da će uskoro imenovati novog ministra odbrane. Penzionisani general mornaričke pešadije podneo ostavku dan posle najave značajnog povlačenja američkih vojnika iz Sirije, kojem se oštro usprotivio. Tako se pridružio dužem spisku visokih zvaničnika Trumpove administracije koji su podneli ostavku ili su razrešeni dužnosti, poput državnog sekretara Rexa Tillersona, koga je Trump otpustio u martu putem Twittera. U Češkoj eksplozija u rudniku uglja. Broj žrtava porastao je na 13. U eksploziji metana u rudniku u blizini poljske granice poginula su 11 Poljaka i dvojica Čeha, saopštila je uprava. Portparol rudnika rekao je da se eksplozija dogodila na dubini od 800 metara. Materijalna šteta je velika. Francuske vlasti potvrdile su hapšenje osumnjičenog ekstremiste povezanog sa napadom na redakciju lista Charlie Hebdo 2015. godine. Parisko tužilaštvo potvrdilo je hapšenje nakon što su mediji preneli da je francuski građanin Peter Šefif, poznat kao Abu Hamza, uhapšen u Džibutiju. To su veoma dobre vesti jer je taj terorista igrao važnu ulogu u organizovanju napada na Charlie Hebdo, rekla je ministarka odbrane Florence Parly. Podsetimo, braća Šefif i Said Kouachi su 7. januara 2015. ubili 11 ljudi u redakciji Charlie Hebdo-a kao i jednog policajca u obližnjoj ulici. Par dana kasnije njihov saradnik Amedi Kulibali ubio je policajku i 4 ljudi u supermarketu nedaleko od Pariza.
Milan Ćulibrk, glavni urednik nedeljnika NIN, dobitnik je ovogodišnje nagrade Verica Barać za doprinos borbi protiv korupcije. Nagradu dodeljuje Savet za borbu protiv korupcije u znak sećanja na svoju nekadašnju predsednicu koja je preminula 2012. godine. Od 8 nagrada koliko je do danas dodeljeno, čak 6 je otišlo u ruke novinara ili karikaturista. Ja ne znam šta je ovde. Ljudi, mi smo bolesni. Znači, mi nismo normalni. Mi, znači, tvrdimo nešto, da je, što bi rekao Milan Knežević, da je voda suva, da je kamen mek, i onda pri tome date kamen, probaj da udariš po glavi, pa ćeš vidjeti da ne boli. Pa boli. Zbog ovako oštrog jezika, ali beskompromisne borbe za bolje društvo i ukazivanje na koruptivne pojave, Savet za borbu protiv korupcije nagradu Verice Barać dodeli upravo njemu. Ćulibrk je međutim rekao da su dobili svi u NIN-u i zbog toga izveo novinar iz redakcije na BIN-u. Sanjam dan kada će tu nagradu dobiti neko iz tužilaštva, neko iz policije, neko iz pravosuđa, ko će na konkretnom terenu učiniti nešto, bar jedan taj prvi korak da Srbija stvarno počne da se bori protiv korupcije i da ona postaje problem na koji će država reagovati na pravi način. Ja se plašim, ako se ništa brzo ne uradi, da ćemo mi stvarno prepustiti mafiji državu. Nagradu Ćulibrku uručuje Miroslav Milićević, član Saveta za borbu protiv korupcije, koji je prethodno govorio o Verici Barać i značaju koji je ona imala za Savet, ali i društvo u celini. On je podsjetio na najveće dostignuće Saveta, među kojima je čuveni izveštaj o 24 sporne privatizacije, objašnjavajući da su u samom početku predstavnici vlasti pokušavali da marginalizuju njihovu ulogu. Ja isto tako moram da kažem da smo doživljavali svakojake uvrede. Dinkić nas je zvao babama na rikačama, Labus nam je govorio da kvarimo međunarodne odnose Srbije zbog Sartida s Amerikom, da ćemo sa prljavom vodom izbaciti dete u lavoru. Međutim, kako je rekao, stvari nisu daleko odmakle. Savet radi, po njegovoj oceni nastavlja tradiciju Verice Barać, ali su rezultati sve manje vidljivi. Kako kaže, mediji su za Savet zatvoreni, ali postoje i veći problemi. Mi danas vidimo da za zadnjih 15 godina je došlo do nekog kruga, da su se ljudi koji smo mislili da smo zauvek otišli opet vraćaju na političku scenu. I onda se pitamo da li je uopšte vredelo raditi sve ovo što smo radili. Mi smo umeđu vremenu uveli tužilačku istragu, ali sada smo došli u situaciju da nam se tužioci žale da praktično policija koja treba da izvršava njihova naređenja ima duplo komandovanje. Zanimljivo je da je na svečanosti povodom dodele nagrade Verica Barać na poziv Ćulibrka prisustvovao i nekadašnji ministar za privredu i privatizaciju Aleksandar Vlahović. Verica Barać je Vlahovića više puta pominjala u izveštaju u vezi sa 24 sporne privatizacije i sa njim je više puta razmenila teške reči u javnosti. Nikola Radišić, N1 Beograd. Kompanija Vansi Airport Srbija uplatila je danas jednokratnu koncesionu naknadu u iznosu od 501 milion evra shodno ugovoru o koncesiji i od ponoći postaje operater aerodroma Nikola Tesla na period od 25 godina. Republika Srbija ostaje vlasnik aerodroma, navodi se u saopštenju vlade. Tokom perioda trajanja koncesije, kompanija Vansi Airport Srbija dužna je da uplaćuje koncesionu naknadu svake godine, kao i da sprovodi ulaganja u aerodromsku infrastrukturu u rokovima i u skladu sa ugovorom o koncesiji. Ukupna vrednost ove transakcije iznosi 1,46 milijardi evra. U prvih 5 godina izvršit će se sanacija i rekonstrukcija glavne staze, izgradnja novih rulnih staza i rekonstrukcija postojećih. Vansi planira da aerodrom Nikola Tesla postane regionalno čvorište, kao i da se broj putnika koji koriste aerodrom Nikola Tesla poveća 3 puta tokom perioda trajanja koncesije, stoji u saopštenju. Fabrika za preradu vode u Zrenjaninu počela je sa probnim radom. U gradu najavljuju da će Zrenjaninci posle 14 godina ponovo imati pitku vodu. Vlada Srbije mesecima je pregovarala o otkupu fabrike, ali je na kraju problem rešila izmenom zakona, odnosno time što je privatniku dozvolila da obavlja posao do skoro poveren isključivo javnom sektoru. Konačno otvorena kapija i postrojenje u pogonu. Ovde se prečišćava i u sistem vraća trebala bi ispravna pijaća voda za 100.000 domaćinstava. Iako završeno, sve je stajalo 15 meseci, jer prema zakonu privatna firma tom delatnošću nije smela da se bavi. Zahvaljujući pre svega angažovanju premijerke Brnabić, taj sporni član zakona je promenjen tako da smo dobili dozvolu za probni rad. Investitor je krenuo da radi,
prvi rezultati su dobri. Ako se dobri rezultati potvrde i u narednih 30 dana, posle 14 godine će kaže moći da proglasi vodu ispravnom za piće. Na pitanje šta je se proteklih godinu i više, koliko izgrađena fabrika nije radila, jer su kasno shvatili da to po zakonu nije moguće, nema odgovor. Hoće li Kus nositi odgovornost za ovo što se događalo proteklih godinu i nešto? Ne znam i to, kažem opet, pitajte ljude iz Republike. Mi smo veoma zadovoljni što konačno prečistač može da radi. Dugo su ga čekali građani Zrenjanina, kojima je sanitarna inspekcija 2004. zbog nivoa koncentracije arsena u vodi zavrnula slavine. Dugo je čekano, obećavano dosta ranije, ali urađeno. Bolje ikad nego nikad. Drago mi je što su rješili jer obećavaju stvarno dosta dugo, ali stvarno mi je nebitno i predstavno nema kako su rješili. Jer se nadam da će ovo potrajati. A u fabrici kažu, građani su mimo njihove krivice čekali poslednjih 15 meseci. Sada se nadaju da će u što kraćem roku pribaviti upotrebnu dozvolu. Kratak rok za probni rad podrazumeva i kraći rok za dobijanje sanitarne saglasnosti i upotrebne dozvole, čime bi se skratilo i vreme kada bi se voda iz vodovoda ponovo, posle 14 godina, proglasila pitkom i zdravom za humanu upotrebu. Prema ugovoru koji su potpisali sa gradom, kubik prerađene vode koštaće 28 centi, uz mogućnost da se ta cena menja, što će svakako uraditi, najavljuju iz grupe Zilio, jer je ova stara 4 godine. To mogu raditi isključivo u dogovoru sa gradom i po ugovorenom principu. Vest iz gradske kuće, građanska inicijativa Zajedno za vodu primila je sa oprezom. Kažu potrebno ispoštovati sve parametre kako bi Zrenjaninci na kraju dobili pijaću vodu po ugovorenoj ceni. Budući da će parametre i sva merenja pratiti mešovita komisija, oni traže da jedan član te komisije bude stručno lice koje će imenovati upravo ova inicijativa. Kažu dobro je što se problem rešava, ali loš je način. Jer oni sad su počeli da primenjuju ugovor koji je de facto bio nezakonit. Da je bio zakonit, ne bi morali da menjaju zakon o komunalnim delatnostima. Znači, on se retroaktivno primenjuje. Ono što je takođe opasno je da je tom izmenom zakona voda ne samo u Zrenjaninu, nego u cijeloj Srbiji postala roba. Odnosno, dodaje Kokot, pruža mogućnost da privatni partner uđe i u druge gradske vodovode. Nataša Kovačev, N1, Zrenjanin. Voditelj Ivan Ivanović rekao je da će poslednja emisija Veče sa Ivanom Ivanovićem biti emitovana 28. decembra. Posle toga on neće raditi tu emisiju jer ne želi, kako je naveo, da predstavlja dekor za lažnu slobodu. Ivanović je za agenciju Beta rekao da je odluku doneo iz ličnih i poslovnih razloga. Dodao je i da ne želi da njegovo ime stoji uz sve što se desilo prilikom kupovine televizije Prva, niti misli da treba da dovodi sebe i tim koji je radio 10 sezona u situaciju da bude uslovljen, pritisnut ili da bude ponižen, pre svega potencijalnim pretpostavljenima koji će se možda pojaviti. Stigli smo i do prognoze vremena kako će biti za vikend, zna Tijana Romić. Lidl, jednostavno bolje, povoljnije. Posle jednog naoblačenja, drugo se premešta centralnom i severnom Evropom i delom stiže i do naših krajeva. Ipak prvi dan zime, osim vlage, donosi nešto topli vazduh. U takvim okolnostima prema večeri umereno, a sa severozapada sve češće i pretežno oblačno, uz više oblaka, povremeno i u Vojvodini moguća slaba kiša. Danju oblačnije na severu i zapadu zemlje, dok nas u ostalim predelima očekuju kraća sunčana razdoblja. Kiša najverovatnija na severu i severoistoku zemlje, u ostalim predelima uglavnom suvo. Što se vetra tiče, duvaće slab do umeren jugozapadni, a minimalna temperatura tokom naredne noći viša nego prethodna. Na severu uglavnom u plusu, na jugu samo par stepeni ispod nule, u Beogradu minimalna od 4. Najviše dnevno uz vetar južnog pravca, takođe više nego danas, u većini krajeva između 7 i 10, što je i toplo za ovo doba godine, u Beogradu do 8 stepeni. Promenljivo, ali toplo, ostaje i u nedelju, uglavnom bez padavina, a onda nas početkom naredne sedmice uz jačeno oblačenje tokom dana očekuje kiša, češća i dugotrajnija u severnim i zapadnim predelima. Sa tim oblačenjem stiže i zahlađenje, pa na planinama moguće susnežica i sneg, a osetno hladnije zatim utorak. Na severu uglavnom suvo i sunčanije, dok su na jugu i u brdsko-planinskim predelima susnežica i sneg moguće samo ponegde, i to samo u prepodnevnim časovima. Gledali ste vremensku prognozu. Lidl, jednostavno bolje, povoljnije.
Vi ste gledali Dnevnik Vesti, pratite na našem sajtu, na aplikaciji i na društvenim mrežama. Prijatno veče i ostanite uz N1.